Mačvanu, vratit će nam se poslovno direktor kluba, Mlađan Šilubad, oko samih tehničkih detalja organizacije ovih utakmica. Dobar dan svima. Neću vas puno zamarati sa ovim detaljima, ali hteo sam da kažem par informacija. Kao što znate, za prve dve utakmice nije bilo razmene karata između nas i Crvene zvezde, iako smo mi hteli da razmenimo karte, ali isključivo na njihovu zahtevanje da nema razmene karte, izašlo je tako da praktično u hali nije bio maltene ni jedan navijač Partizana. Isto tako smo odlučili da i mi napravimo onda istu organizaciju. Karte su podeljene našim navijačima. Imam informacije da čak neki ljudi koji su imali karte, a navijali su za Partizan, da su zamoljeni da napuste dvoranu od strane žandarmerije. Tako da pretpostavljam da će isti aršin biti upotrebljeni za ove dve utakmice koje smo mi domaćini. Dva i po sata ranije će biti otvoreni ulazi, bit će puna hala, tako da imao sam potrebu samo to da kažem. Hvala. Iskoristio bih priliku sve da vas pozdravim. Prvo, što se tiče utakmice, očekujemo težak meč kao i kad je u pitanju svaki derbi koji smo do sada igrali. Očekujemo i reakciju Crvene zvezde koja ima odličnu ekipu, igraju dobro, tako da nadam se da ćemo mi pred našim navijačima odigrati bolje nego ovu prošlu utakmicu i nadam se pobediti. Hvala Jovana. Gospodine Vujošević, izvolite. Naravno, svaki susret između Crvene zvezde i Partizana je sam po sebi bez obzira da li je posredno sredstvo za neki plasman u Euroligu, osvajanje nekoga trofeja ili neki kao manje važan meč, opet svaki za sebe je izuzetno važan i angažuje onaj neki emotivni deo i kod navijača, pa i samim tim i kod igrača, jer se ne posmatra kao bilo koji drugi susret. I igrati u dva dana tako dve teške utakmice je nešto što je stvarno na nekim prevazilazi granice nekih mogućnosti. Ovaj susret koji ima van toga i veliki značaj u smislu plasmana za Euroligu, sigurno još više čini ove utakmice složenim i teškim. Mi ćemo pokušati da igramo bolje nego što smo igrali u prethodne dve utakmice. Znamo Zvezdine kvalitete i izuzetno ih poštujemo. Znamo da će dati sve od sebe da reaguju i da rezultatski vrate seriju u svoju prednost. Je li neka blaga prednost ovog momenta s obzirom da su dve utakmice igrane na u domaćinstvu Crvene zvezde, a rezultat je 1-1, neka vrsta brejka je, znači, ovog momenta neka određena prednost na našoj strani. Ali utakmica će biti naravno jako teška i trudit ćemo se dajući svoj maksimum da dobijemo susret. Angažovano članova obezbeđenja, jer ovo je utakmica posebne težine. Jeste, kao i do sada za svaku utakmicu visokog rizika ili evroligašku se pravi sastanak bezbednosti. Sastanak je bio danas u 11 časova na stadionu Partizana sa policijom, žandarmerijom, članom Crvene zvezde, tako da uobičajene mere se preduzimaju,
broj redara isto uobičajen za ovakve utakmice koje nose visoki rizik, tako da nije nam prvi put da organizujemo ovakve utakmice. Hvala, sledeći pitanje. Rado, samo sekund, Rajko. Pa, pritisak je normalan kad su ovakve utakmice u pitanju, a mislim da ekipa nema strah. Igrali smo mnogo puta ove godine pred punom halom i našim navijačima. Nadam se da ćemo iskoristiti tu njihovu energiju na pravi način. Hvala. Rajko. Znači, nisam pitanje. I na prvoj i drugoj utakmici pokazalo se da je početno vojstvo ekipe bilo možda na kraju iskustvo. Koliko je važno za vas igrača taj početni pristup kada dobro krene, mislim, na koje za samo pouzdanje i za dalje to kompenzira utakmice? Pa, utakmica traje 40 minuta, ne zavisi baš sve od početka, ali sigurno da svi vole da krenu dobro utakmicu. Nadam se da ćemo mi biti spremni i motivisani da otvorimo meč dobro i svakako da je i to bitna stavka sutra. Hvala, sledeće pitanje. Uvijete pitanje. Sad ću još ne znam. Iako se dobro poznajete, ulazimo sad u detalje. Da li može biti... Ajmo u detalje. Da, to smo nasamo. Da li može biti neki novih iznenađenja da sad očekuje odgovor protivnika? Ili očekuješ da utakmice u ove drugu, treću, tako, reše pre svega bolje koncentracija igrača i individualni kvalitet pojedinaca, kojih je dosta jedna i druga strana? Pa i jedna i druga ekipa pokušavaju da načinom igre naglase svoje kvalitete i da prikriju neke određene mane i slabosti u igri, da obrnuto rade sa protivničkom ekipom, da njihove kvalitete, kako da kažem, naprave neku vrstu restrikcije i da naglase možda pojedine stvari koje su slabe, tako da to i jedna i druga ekipa radi. Kad dođe ovakva utakmica, ono što je presudno, to je raspoloženje, motivacija i kvalitet igrački te večere, a ne neke druge genijalne ideje. Hvala. Možete da se nastavite? Pa, u svakom slučaju jeste teško igrati dan za danom, pogotovo kad su derbi utakmice u pitanju. U svakom slučaju mislim da je pravednije nego što se Final Foura tiče prošle godine, tako da igra se do 3 pobede, to je to, a za ove druge dve utakmice ne znam, to možemo pričati kad se završe, pošto ne znam kako će se osjećati sad. Hvala, izvolite, naravno, pitanje. Nisam gledao ove dve utakmice, mislim, zato što u organizaciji dolaska na u Pionir i sve pripreme, koncentracije za naše utakmice, onako informisao sam se kako ide rezultat, nisam gledao, tako da u svakom slučaju oba dva tima su veoma kvalitetna i sigurno ne bi bilo neko iznenađenje da se Devita dobije narednu utakmicu. Miloš Genović, Kurir, u prve utakmice zaustavili ste Bojana Marjanovića, ali tu može da leži ključ za treći, četvrti meč? Pa, Bojan jeste limitiran na utakmicama timskom odbranom. Znači, otvarajući neke druge rupe u odbrani i sigurno se očekuje i neka njegova reakcija na to, ali kažem, odbrana je maksimalno usredsređena upravo na zaustavljanje njegove igre i to nikako nije samo individualna zasluga ili njegova slabija prezentacija nije posledica njegove blede partije u smislu da je to nešto
neobjašnjivo. To je prosto izazvano načinom što je timska odbrana postavljena u tom smislu, koja opet otvara neke druge koncepcijske rizike i sad je pitanje do drugih igrača će li je i koliko iskoristiti. Hvala, rado ste imali pitanje. Zrastan je bio tad. Dobro. I nije utjelo? Pa mislim, oporavlja se, on imao zagrebana mu je bila rožnjača, što je, mislim, neverovatno neprijatno i bolno. Nije mogao da otvori oko do podneva sutra, a i to je urađeno sa, kad mu je stavljeno meko terapeutsko sočivo. S druge strane, srećom, ta rožnjača se dosta brzo regeneriše, ne njegova, nego svačija i, mislim, da nije idealna situacija, puno bi bolje bilo da do te povrede uopšte nije došlo, ali kad kažem dobro uslovno šta je sve moglo se desiti i kako izgledalo. Pa dobro, ne bih puno dužio tu priču, pošto se s Evroligom još uvijek ni ne zna šta će biti sad u ovoj situaciji, da kažem, i koji format i šta će biti, taj fair play, za njega se zna već dve, tri godine, tako nije to ništa novo. Da li će se oni striktno pridržavati toga ili ne, to je, ostaje da se vidi, jer mislim da ne samo naši klubovi, nego svi klubovi u Evropi imaju dosta problema sa financijama. Ono što je sigurno, to je da će Euroliga da se igra i to u formatu od 24 ekipe sledeće godine. Verovatno godinu dana iza toga prelazi se na format 16 ekipa i normalno da i oni gledaju da klubovi koji učestvuju u Euroligi, podrazumeva se da do nje dođu oni koji imaju dobru finansijsku situaciju. Naša situacija je specifična, ali siguran sam da će u slučaju da Partizan, ako eventualno dođe do toga da reprezentuje grad i državu u tom takmičenju, država uraditi ipak sve što do nje zavisi da ta reprezentacija bude dostojna. Hvala, izvolite. Neko pitanje za kraja.